Znate, u poslednje vreme me Leo mnogo nervira. U nekom je tripu da smo mi kao odgovorni za to što je ceo grad izgleda u ratu. Crveni zmajevi i mobsteri i ono što je ostalo od ninja stopala se grabe oko ostataka sekačeve imperije. Leo kaže da je naša greška jer smo mi sredili sekača. I iz nekog razloga on misli da smo mi odgovorni za sve nedužne ljude koji stradaju u obračunima. Baš kada cela stvar nije mogla da bude luđa, pojavila se nova blesava faca i još više pogoršala stvari. Jedina dobra stvar koju mogu trenutno da kažem za Lea je da ga bira borbu. Stvarno ume da izabere. Bacite oružje! Kažem, bacite oružje. Raf, zar nisi čuo šta je rekla ova fina gospođica s nožem? Ne čini mi nikakvu uslugu, Raf. Dobro. Sada možda možemo da razgovaramo. A, ti hoćeš da razgovaramo? Ja sam nekako imao utisak da hoćeš da nam razbiješ oklope. Verujte mi, da sam želela da vas uništim, ne biste sada bili živi. Dobro, ajde da razgovaramo. Ali to će biti teško sa tvojim tantuom na mojoj glavi. Raf, ne! Dao sam je časnu reč. Tvoja čast! Batice, stvarno mi ideš na oklop. Ajde, Rav, saslušajmo što ovo lepa ninja gospođica ima da kaže. Kao što sam vam rekla, zovem se Karai. I ja komandujem klanom ninja stopala u Japanu. Došla sam ovamo da uspostavim red među stopalima koji su u Njujorku. Kada ste vi... Kornjačo meni, uništili se kača, napravili ste haos u ovom gradu. Mi u Japanu smo se nadali da će sve strane da unište jedna drugu, kao što zmija uništava samu sebe. I da će tako grad biti ponovo pod kontrolom ninja stopala, ali nismo očekivali ovakva dešavanja. Ako su stopala isuviše slaba da kontroliš u Njujork, bit će potrebna moja pomoć. Završili smo s pričom. Da li je vreme za borbu? Jako si nepristojan. Da si moj učenik, dobio bi batine. Hoho, ma nemoj! Ti čak i zvučiš kao sekač. Gospođice, čak i da to želimo, ja ne znam kako mi možemo vama da pomognemo. Ovaj rat je izmakao kontroli i mi smo do grla u njemu. Da, znam, ali imam plan kako da zaustavim ovaj rat. A zašto smo ti onda mi potrebni? Svaki plan mora imati svoje mogućnosti. Odlučite se. Pa šta vi mislite, momci? Mislim da može da otpliva nazad u Japan. Ja mislim da je ona savršena, lepa, pametna, a još i ninja. Šta je mislila pod mogućnostima? Mislila je da smo mi plan B. Mislim da nešto nedostaje u ovoj jednačini. A, izvinite, a šta mi dobijamo sa tim? Tri stvari. Prvo, možete da spasete uništavanje Njujorka. Drugo, možete da oslobodite ulice od crvenih zmajeva i mobstera. I treće, ninja stopala i elitne ninja su vezane čašću da unište one koji su pobedili njihovog gospodara. Biće nemilosrdni, uništit će vas, vašeg učitelja i vaše saveznike. Ali ako nam pomognete, nećemo se osvetiti za uništenje sekača. Slušajte, ovo je šansa koju smo tražili. Možemo da izgladimo stvari. Može da izgleda kao da sarađujemo sa đavolom, ali to bar đavo kojeg znamo. Predlažem da prihvatimo za sada. Kornjače da se udruže sa stopalima? To je blesavo. Ne znam, Leo. To što sam čuo! Nema šanse da se udružim sa gospođicom ninja stopalom! Raf, slušaj me. Svi znamo da je ova stvar prevelika za nas. To što smo slušali tebe nas je i dovelo u haos. Moramo da prihvatimo ovu mogućnost. O, to je ta čast o kojoj pričaš. Vi, momci, možete da budete zakrpani ninja stopalima ako već hoćete. Ja neću. Odlazim. Ideš, Casey?
Znaš, Raf, uvek sam mislio da je potrebno ispraviti greške, bez obzira na sve. Ja ostajem. Kako hoćeš. Raf! Raf! Pa? Prihvatamo tvoju ponudu za savezništvo. Ali bez šale. Nikada nismo imali mnogo razloga da verujemo ninja stopalima. Ninja stopala nikada nisu tražila pomoć od vas do sada. Sada, ajde da počnemo, nemamo mnogo vremena. Slušajte dobro. Gospodaru? Gospodaru, ti si živ. Ali kako? To nije važno. Pođite sa mnom. Naš gospodar se vratio. Živ sam! Još jednom sam prevario sudbinu! Mislim sad ćemo sigurno spati sa ribama. Aj sad se svi vratimo u borbu. Kako napravite, momci? Han? Ne brini. Dat ću im ponudu koju ne mogu da razumeju. Gospodo! Sekač! Sekač! Propao sam! Gospodaru, imam posao za vas. Crveni zmajevi, pođite za mnom. Oni odlaze? Ostaćemo živi! Lasice, sekač se vratio. Izgleda da baš ne zna kad treba da ostane u mrtvačnici. Zavladat ćemo ovim gradom bez obzira na sve. Hajde da vidimo da li možemo da uništimo tog tipa zauvek. Dakle? Svi su se upecali na mamac i prate me ovamo. Stići će za koji minut. Biće... iznenađeni. Dobra tehnika za imitiranje glasa. Zvučala si baš kao sekač. Sav sam se naježio od sekačevog glasa. Ne razumem kako si mogla da služiš nekome koji je toliko zao i pokvaren kao što je sekač. Vi sekača poznajete samo kao najgoreg neprijatelja. Ali ja poznajem njegovu drugu stranu. On me je pronašao pre mnogo godina u Japanu, kad su me moji roditelji napustili. Odveo me svojoj kući. Dozvolio mi je da treniram sa njim i da tako naučim tehniku ninđice. Poštovala sam ga. I on mi je verovao. Za mene je on bio Oroku Saki. Bio je više od mog učitelja. Postao je moj otac. Njegova sudbina je bila da me pronađe. A moja dužnost je postala da mu služim. Kao što je vaša sudbina postala da ga uništite. Tako smo svi sluge sudbine. Nisam baš ubeđen. Učitelj Splinter kaže da smo slobodni da odlučujemo o svojim putevima. Da našim životima upravljamo sopstvenim odlukama. Ovde su gospodarice. Izgleda da tvoj plan funkcioniše. Za sada.
ali moramo uvek da imamo plan za neočekivane situacije. Zato smo mi ovde. Da. A sad se sakrite i ajde da vidimo šta nam sudbina sprema. Spremite se. Smireno, momci. Znate, meni ovaj plan nešto smrdi. Šta bismo mi ono trebali da radimo? Pa, ako njen plan uspe, onda ništa. Naterat će Stopala i Hana da unište mobstere i onda će naterati Stopala i Zmajeve da se smire. Rat će biti završen. Zvuči dobro. A ako njen plan ne uspe? Onda smo mi protiv njih svih. Kao što sam rekao, ovaj mi plan nešto smrdi. Ovaj rat je završen. Vratio sam se da uspostavim kontrolu nad gradom. Gospodaru, mislili smo da si uništen. Uvek ćemo te služiti. Gospodaru, ja ostajem tvoj sluga, kao i crveni zmajevi. Dobro, naređujem vam da me rešite ove napasti. Ej, čekaj malo, ovo nije u redu. Mi hoćemo da preuzmemo Sekačevu teritoriju, a ne da mu se vratimo. Izdajce, kako se usuđuješ? Sekačo, ima jedna izreka u mojoj porodici. Ali nećeš ostati živ da to čuješ. Pucaj te! Crveni zmajevi, sredite ih! Zaboravite na Hana! Svaki čovjek je za sebe! Stopala, zaštitite svog gospodara! Izgleda da će njen plan ipak da uspe. Ej, Sekačo, skoro sam zaboravio. Ovo je mali poklon starog prijatelja. Bakstera Stokmena. Sayonara! Gospodaru. Karaj. Greh je što si se predstavila kao naš gospodar. Obeščastila si ga. Izgleda da je vreme za plan B. Ej, šta? Dobro, ima ih mnogo više i opkoljeni smo. Šta sad da radimo? Nađimo svoj mir i pripremimo naša tela za uništenje. Smešno što nisi taj deo plana pomenula ranije. Gospodarice, morate odmah da krenete. Ne, ostaću ovde do kraja. Sekač te možda jeste odhranio, Karaj, ali uopšte nisi kao on. Kako to? Ti znaš šta je čast. Han! Uništite ih i nećemo da zaboravimo da ste nam pomogli kada elitne ninja budu kontrolisale New York. To je prva stvar koja ima smisla od kad je ovaj glupi rat počeo. E,
Ej, momci, jesam li vam nedostajao? Raf! Raf! Mislio sam da nećeš da učestvuješ u ovome. Da, pa smirio sam se, malo bolje razmislio i shvatio da sam bio... idiot. Sve si to sam uradio. Pa... imao sam malu pomoć. Sinovi moji, plašio sam se da ćemo da zakasnimo. Ne! Sve je pod kontrolom. Čini mi se. Konače, završimo sa ovim! Da li ti je poznat ovaj znak? Da, to je sekačev znak. Znak stopala. Vezani ste čašću da mi se pokorite, jer ja predstavljam sekača. Odbijamo to. Zakuni se da ćeš me služiti. Zakuni se. Ja kunem se, gospodarice. Zakunite se. Šta se dešava? Šta sam propustio? Hvala vam. Vaš sam dužnik. Održat ću svoje obećanje. Kletva je podignuta. Stopala se neće osvetiti što ste im uništili gospodara. Ti si časna, Karaji. Znam da ćeš održati reč. Ostali ste uz mene do kraja. Svi vi imate veliku snagu i hrabrost. Nadam se da više nećemo biti neprijatelji kada nam se putevi ponovo ukrste. Samo sudbina zna. Nažalost, sudbina je jedini gospodar kojeg moramo da služimo. Učitelju Splinter, žao mi je. Samo sam morao da kažem nešto i... U redu je, sine moj. Ponekad moraš da saslušaš svoje srce, čak i ako ti drugi kažu da to ne radiš. Sve je u najboljem redu, gospodarice. Potpuno smo operativni. Odlično. Ostavite me sada. Sve se odvija kako je planirano, gospodaru. Dobro. Moje telo je spremno i Biosajt je skoro završio sa izlečenjem moga tela. Uskoro ću ponovo biti isti. I uskoro ćemo da uništimo kornjače. Hahahaha.